suđene banane i listići badema. Dakle, stavit ćemo prvo banane. Mogu sve žurne, molim. Hvala. Listići badema, molim. 1, 2, 3, tako. Dovoljno je. A sada će miksa. Da. Zadivljujuće. Drugari naši, ovaj naš sladoled je jako zdrav. Probajte da ga napravite kod kuće. To je on. Nadam se da ste uživali u našem sladoledu. Vidimo se u sledećoj emisiji. To nije neki pravi sladoled, nego je to zdravi sladoled. Da, nemoj to reći. Voko, ja sam mislila da ću ja govoriti. A govorit ćeš, ti ideš posle kad predstavljate sastojke. Kakav je sladoled? Ja bih rekao sjajno. Može. A? Nema veze, ajde. Ajmo sada. Kada smo je bube napravili? Danas da vas pripremamo. Sladoled od banane. Samo se okreni ka meni ovdje. Pokaži mi to. To su ti urme. Pokaži ako kaže sveže urme. Ovako. Tako, da. Ajde, još jedan put. Može, Kira. Badem i listića. Samo nemoj toliko visoko da dižeš. Listići badem. Listići badema. Čekaj, ajde. A, I listići badema. odlično. Čekaj bre Milane, reći ćeš i ti te banane. Sad ja. Sedite malo i odmorite se, malo udahnite duboko i pripremajte se. Ne treba. Ja sam puna energije. Kuvari se najviše najed. To je prvo pravilo. Jesi li čula Bojana koje je prvo pravilo? Malo ispod, još malo. Mila, izoštri malo sliku. Malo ukusu, malo ukusu na desnu stranu, na levu. Ovako. Da? Zalepi. Ajde. Ajde. Ajde, Mila, može. Za prvi sastojak je potrebno. Za sladoled su potrebne su zaleđene banane. Pusti ti Bog. Bližite ovako. Ja mogu da probam pošto sam šef kuhinje. Ajde, probaš sad. Hvala puno. Ivo. Aplauz.